Mhm, šta? Šta ti to znači? Šta onda? Šta? Pa pitaj me nešto, šta? Mučeš tu kokonju? Ko magarac, šalim se. Ej, ideš sa mnom u izolaciju. Kad budeš prestala da radiš gluposti koje radiš? Ne jedi govne, ideš sa mnom u izolaciju. A ja ti kažem. Prestaću. Znači ja ti kažem da nisam budala. Smešno mi je njegova faca kad stane i ovako radi. Ne zanima me, ne zanima me. Ti tako izazivaš i pitanja i reakcije i sve ostalo. Znači, nema toga. Ako si tako rešila, nema toga. Rešila sam. Znači, pusti to. Rešila sam da to više ne radim. Rešit ću treba da se prezivam. Šalim se. Nije za... Nije za... A nije, ispadaš ti budala. Neću više da pogledam u njega. Malo pre tamo, razumeš, uzme, ti pričaš, on se smeje tebi iza leđa, razumeš, sad kad si pričala. Sa Bokijem. Pusti to, pa ja gledam šta se dešava, pa to što ja ćutao, što si ćutao, što ja pravim, psi. A što mi se smeje? Pa zato što misli da si budala, eto, zato ti se smeje. I zato što si igra s tobom kako on hoće, razumeš? Pa neću više. Pa dobro, pa to. Nikako. Pa. To si ti tako rekla, pa nisi to uradila. Napravio te na budalu, znaš kako. A to, znaš kada će ti biti jasno, kad dođeš opet kući, pa kad budeš gledala klipove. Pa neću kući da idem. Pa. Ostaću do kraja. Ne možeš, znači igra se sa tobom. Evo i Zorica je rekla, znaš kakav igrač postao? Znači zavrti priču kako mu odgovara. Igra se kao budala.